Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli u moju kuhinju. Ja sad ovdje imam jednog pomoćnika. Zdravo. Zdravo. Kako se zoveš ti? Mihajlo. Jesi ti moj pomoćnik danas? Da. Šta ćemo danas da radimo? Da pravimo... Pusle. Puslice. Pošto smo mi bolesni, ja imam post-covid, a Mihajlo ima boginje i nama je dosadno, i onda smo odlučili da pravimo puslice, zato što Mihajlo voli jako puslice. Da. I koje boje ćemo praviti? Plave. I? I žute i crvene. I crvene. I možda bele, vidjet ćemo. Idemo odmah da radimo. Idemo odmah da kuvamo, ili tako? Da pečemo pravilno. Da. Za početak će nam trebati 10 kašika šećera. Šećera. To vam je, ti sipaj, broj. To vam je neki 200 grama, onako, sad će to Mihajlo stručno da izmeri. Dva. Običan kristal šećer. Tri. Četiri. Pet. Dobro, malo pa okolo, to se meni dešava. Može. Šest. Jel te? Sedam. 10 smo rekli. Ali to se baš jako malo. Ovo ćemo računati. 8. 8. 9. Da, 10. 10. Da, otprilike 10. Kašika. Ja ću staviti malo, malo još zato što ti ovo si. One malo treba. I treba nam u taj šećer da stavimo jednu kašiku gustina. Jel znaš da otvoriš taj gustin? Da. To ja mislim ovo treba. Ja se otvorio? Jesam. Ćemo ispuniti. Evo, oslobodili smo gustin. Treba jedna dobra kašika. Dobro, onako, dobro. Čekaj, zajedno ćemo biti ovako. E tako, ja sad ti stavim. Evo, krenut ću ti ovako. Tako, jednu dobru kašiku. Dobro, i sad ćemo to sve pomiješati, nema je tako, to ćemo obrisati. Gdje si ti igraš? I jedan vanilj šećer. Mihajlo priča sa Srećkom, a ovo što vam drma kameru, to je Charlie, to su dva nova mačka. Znači, stavili smo šećer, gustin i jedan vanilj šećer, dva kako volite. I sad će to Mihajlo sve da promiša. Među vremenu ću ja da odvojim 3 belanceta od žumanceta, jer za ovo nam trebaju samo belanca. Tu je ona pena, znaš, onako kad se napravi kao šlag. Da. Budi što god lijepo. Šlag. Što god lijepo, kaži. Što god lijepo, najlepši. Najlepši na svijetu i ono, onako se istopi u stima, onako. Kao da ne mogu vam opisati kako se otopi. Ko pena. Pa, eto, kupen. E, ali si zaboravio ti da kažeš ovima ljudima što gledaju, deci, šta pre nego što se počne nešto praviti i kuvati, šta pre svega treba da se uradi? Morate lajkovat video! Dobro, to nisam izdjela na to. Nego nešta? Da opiramo ruke. Ja smo opravili. Pa to prvo oni treba da urade kući, jel' tako? Obavezno! Obavezno, pošto ćete bakterije uneti unutra. Da, zbog higijene. Možda vas je neko dirao koji ima bakterije. Jeste. Ali možete također da lajkujete video. I da zapratite kanal, kao što Mihajlo kaže. Jel' tako? Da. Znači, ovo su nam 3 belanceta. Mihajlo je ovdje napravio gotovo i sad idemo na mućenje. Sad ću ja da mutim ovo. Ti bolje muti pošto će meni sve isprosipati. Sad ćemo mi ovako pomalo da mešamo, ili da? Da. A Mihajlo će da dodaje kako ja mešam po jednu kašiku, ili tako? Da. Ajde ubaci jednu. Sad ću ja to malo prekinuti zato što mi je lijepo kad se sluša na video, znaš ono kako radi mikser. Da. Da.
I na kraju, ajde, i na kraju treba da stavimo šta? Jednu kašiku? Sirćeta. Da, sad će to stručno, Mihajlo. Lako samo. Ne boj se. Ko se to snima? Još, još, da bude baš puno kašika. Još slobodno. Tako, dobro, odlično. Jednu kašiku sirćeta. Kad smo dobro upali lance. Od nas je ovdje raspad sistema, ali da? Nismo ni kujnu spremili, nismo ništa, ali... Sad ćemo ovo da podelimo, da imamo razne boje. Koje ćeš boje najviše? Plave. Plave. Ja inače najviše volim plavu boju. A sad ovdje ćemo da sipamo malo plave boje. A u ovo drugi ćemo da stavimo recimo malo esencije. Imamo ovdje od ova žuta je od banane. Pa ćemo malo tu da kao pofarbamo. A da dobije odmah i miris. Gledaj, ovo je krema. Pa da, to ti je boja za kolače, znaš. Aha. Sve koliko to zdravo, ne znam, ali koristi se za turte i tako nešto. Pa treba da ofarbaš, a to nešto se jede, znaš. A znači, dobro. Da. Malo sam prsta ofarbala. To ti je ko ono za jaja? Ne, da, da. Ko za jaja, ono, kad je... Mišaj. Jednom rukom držiš, drugom rukom mišiš. A trećom rukom ližiš. Da. Ja, kako je dobro. Kako će ovo biti ekstremno? Da, moram da snimim za naše gledalce kako je lijepo. Kako to dobro izgleda, ali da? Želiš da bude još više plavo? Može. Onda dodaš malo plave. Super je! Dodaš malo plave još. Kako, hoćeš kao nebo plavo ili kao... Na drugo vidjet ću. Aha. A ja ću za to vreme ovdje da ovu sa žutim, a ovu drugu sa jagodom, sa crvenim. Da ovako dobro zabavi. Jel da? Znači malo si se razonodio. Aha. Dobro, malo si izašao iz kuće da promjeniš to piće. Napokon. Napokon. Posle 4 nedelje iz dvorišta. Jada ti. Ima novo dobra zabava, jel da? Da, previše dobro. Previše dobra zabava. A ti što kakoć? Možeš staviti kakoć. Ja ću ove biti. E, to je to. Ovo ima ukus. Miris u stvari ko... Koja? Koj? Pa jagoda to miriši. Pa da. Previše lijepo miriši. Jagoda i cina. Mora se dobro ne izmišati, onda će biti šarene, znaš. Ovo i ova. Nastalo mi više varijača. Uzet ćemo ovo. Može s tim. O, a ovo kako miriši, na čega? Fuj, ovo je kiseli miris. Pa ne može biti kiseli. Ovo je banana? Banana. Stavi se onako, koliko, ko misli da, koliko hoće. Hoćeš da ti malo pomognem ovo sa strane okolo, vidiš? Može. E, tako i ja, ko štrumfi, da? A. Štrumfi, dumfi. Ko, no, kapica štrumfa. Pa kapice su bele, a štrumfove su boji. A, plavi, štrumfi. I sad nam treba ova kesa za šaranje, ali recimo, na primjer, možda nekom nema ova kući. Da, pa može uzeti onu kesu običnu i samo ovdje napravi rupicu i ovako možeš da višiš gore i ima ovako piti. Svaki komentar je bez potreba. I sad ćemo to da ubacimo ovdje u kesicu. Dobro. Umeđu vremenu što smo uradili... U sladoled. Da. Umeđu vremenu smo uključili rernu da nam se ugreje na 140 stepeni. Da nam bude topla. To sad eksperiment za ove ovdje što žele. Da probaju. Da jedu. Da probaju sami. Hm?
Pa u principu je poenta da se liže sa kašike. Liže je super. Zaboravili smo da stavimo ono što se šara. A ne da veze. Baš nije. Ti možeš i bez ovog za šaranje. Neđem. Ove nek bude bez onog za šaranje. To nam je plavi. Idemo sad na rozi, ali ćemo staviti neku mudlicu da ošaramo. To će biti onako ženski pravi, jel da? Da. Da vidimo koju ćemo ovu, ha? Da. Šta kažeš na to možda? Gde da stavim kašiku? A, možeš, stavit ću i ovde. Sad ćemo ovu. Da vam ja da zavrnem ovo? Pa ne možeš još zavrniti dok ja ne... Gotovo je, znači ugrela se. Ne možeš da zavrneš dok ja ovaj ne odsečem dole da izađe vrlo. Da, da, da. Ali evo, ovo ćeš moći sad, na primjer vidi ovo, stavit ćemo ovu šarenu. Može. I onda ovako stavimo da nam bude lakše, mada sad si mi ti tu, pa si mogu i ti vidjeti da. Kesu. Mogu i ja. Šta je? Evo ove ruze, ruze. Šta si se sad i tu malo? A šta? Tebe. Dobro. Miriši na jagodu. Jagodica. Mogu ti reći, nismo baš nešto dobro izmutili, ali... Ne baš, ali dobre. Ali poješte se, jel tako? Ima ko će bojesti. I mogli smo možda i više napraviti. Hoćeš i ovo da stavim neko da bude šarena? Može. Ovo ćemo stavim. Znaš koju moć? Oj, to je dobro. To će biti ovako. Ne mogli ovo guniti? Da, možeš, to možeš s ove strane ovako, da izguraš to ovako. Ajde, viš tako. Tako. I sad ćemo žutu. Fino, ali ljutu. Mada ovo žuto se ni ne vidi boja. Jedino miriši na banane. Ajde, dolazi. Mene je malo uvek kad sam bio mali ovako ranila. Dolazi avionić. Kad si imao 3 godine. A sad već imam... 23. 23, 5 godina. 24. I ovdje moramo... Gde ću ti makati? Trebamo i ovu. Da, to će mi. A sada dolazi najlepši deo. Ua! Pritiskanje. Sada dolazi najlepši deo kad ćemo mi da... da sklonim, da se nafarbaš i da ti otvorim. Ja ću ti otvoriti jednu malu rupicu da možeš da vežbaš. Može. A ti sad evo u ovaj čošak moramo prvo ovako zavrnuti dobro da počne da izlazi. Dobro. Ja ću ti pomoći. A ti sad stisni, recimo. A pa više ovako. Ček, ćeš da ti pokažem ja jednu? Može. Evo ovako, vidiš ovako i onda samo u krug, u krug, u krug, u krug, u krug i tako, evo ga. Aha, znači znam. Da, možeš držiš ovdje da mi izađe gore. A ja ću ruze. Ja ću ruze šarene. Ajde, ja ću ruze. Kad ti nastane, onda ću ti ja pomoći za još. Ovec. O, Lilo! Tu je još bolje ispada. Dobre su, da? Biće dobre. Skoro nema više. To je već skoro nema. Boja je još puno. Pa, zato što smo najviše stavili plavo. Si rekao da najviše voliš. Da. Plavo. Ovo je, ja mislim, boravnica. Ja mislim da to nije ništa, samo boja. Ne, ovo je boravnica sigurno. Da? Nije boravnica. Evo, i banane ove žute.
cirkus? Meni se ovdje probušila kesa. Aha. I napravila mi cirkus. Meni se nije. I ovdje gore pritiskam. Ovdje nema veze, napravit ću mu veće malo. Možeš malo i ovo tvoje plavo da stavim malo banane? Može. Da bude mišano. Da, onda će možda biti lepše. Da neki, to je kao neki mešanec. Eksperimentić. Mešanec. Jako su ti čudne te forme što praviš? Aha. Veoma abstraktne. Hilo, to sve sam... Malo sam zabrljala, ne? Ovo i moje baš nije najbolje. Čekaj, moraš da... Ugo. Samo ako hoćete puno ovih puslica, onda morate imati robotsku ruku. Da, teško ti je bilo. Ovo je teško pritiskati. Da, zato što moraš odjednom da ovo od gore radiš. A. I ovo od ovo. A i fazu. Pa da. I evo ga, konačno smo završili i namučili smo se. Imamo svakih boja i modela. I sad ćemo da stavimo da se peče. Da. 40 minuta na 140 stepeni. Čekam, u stvari više da se suši nego da se peče. Sad je ovaj najteži deo, jel da? Da, najteži. Da sačekamo. Joj, znači meni se... Meni se već jedu puslice. I evo nas, dragi moji, posle 40 minuta. Da. Naše puslice. I puslice su gotove. Jesu. I prelepe su. Probao sam jednu najlepše. Mazno si jednu, ili da? Da, da. A ovo se mora paziti zato što je vruće. Pošto je vreme. Da. To je vruće. I vidite puslice kakve su. Puslice su fantastične, jel da? Da. Ja znaš da ja još nemam miris i ukus? Od korone? Ne. Da. I sad ih možemo prebaciti ovdje, sad već možeš, one nisu. Da. Imamo i plave, i ruze, i duple, i svakakve. Možeš da probaš ti da kažeš ljudima da li su dobre ili nisu. Ja sam probao, ti probaj. Pa ja nemam ukus. Probaj jednu od jagode, eto tu jagode. Jednu od jagode. Evo ću sa gumbucom. Sa gumbucom jednu. Da vidimo da li je što god lipo. Je li hrskavo? Otopi se u trenu. Ustima. Samo je malo... Kada grizeš, onda onako se strudne ko žvaka. A što god lipo je. Što god lipo, što god lipo je. Odlično, a? Viš kako si ti fin i ne pričaš? Malo vruće, jel da? Pa najteži deo da se sačeka da se oladi, jel da? Dragi moji, puslice su gotove. Da li vidite? Da li vidite? Gotove puslice. I sad ćemo ih prebaciti u ovu. Činiju, a možemo ovako sa rukom. Baš ima i dosta. I puno. Puno i dosta i jako mlago. Kako su uzela, Hilju? Imamo i ove što su zajedno. E, pogledaj, ja sam uzela malo. Drugarske, vidi. A, koliko? Drugarske. Pa dobro, posle odlomiš. Zato što smo blizu stavili pa su se zalepile. Uče. Pukla, nema veze. Evo, ove su tri. Ljube, ne znam ja. A ovo su dvoje duple. Kako to... Aha, okej. Evo naše puslice. Ko sladoleđ? Prijatno, ako vam je dosadno kod kuće i želite da se zabavite. Ideja. Ćao, čao! I za sve one koje me gledaju na TV Vlogu,
posetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.